povratak na reku Ural, a ona je fenomen po količini bele ribe. Zanimljivo, do sada nismo lovili belu ribu na Uralu, a i nismo imali kad od onolikih somova i smuđeva. Sada, kada su nam mušičarski štapovi u ruci, probat ćemo tako. I nemoguće je provući i pola metra strimer, a da ga ne dohvati taj bucov. Dve kamere ćemo raditi. U kadru vatamo. Evo ga. Jeste, on sada radi, ali ne baš uvek. Treba sačekati da počne svoj večernji ples. A onda je to igra bez granica. Ili recimo staviti twistera na mušičarski štap. To već može da bude i rizik. Rizikovali smo, jer ako ga zgrabi krupan som, u tom slučaju pribor bi recimo izdržao. To su jaki štapovi. I čovjek bi izdržao. Ali potrajalo bi satima. I to već više ne bi bio poseban izazov. I zato twistera odižemo više od dna. Prosto da lebdi. I naravno uspelo je. Au, evo izlazi. Ili je smuđ ili je bucov. Smuđ. Da, haroši, a? Uspelo je samo što je sve to tražilo dodatno strpljenje, jer trajalo je duplo duže nego kada smo iste primjerke izvlačili preko mašinice. Smuđevi su bili teški od 3 do 5 kilograma, bucovi od 2 do 3. I obično se kaže, retka zadovoljstva ne traju dugo. Ne, niko od nas ne može reći, bilo je slatko, ali kratko. Bilo je taman toliko da ispunimo srce i dušu. I tu je granica jasna. I kako smo počeli, tako je i završeno. Som je još jednom došao. Ovoga puta za oproštaj. Od prvog momenta tačno smo procenili. Ovaj je najveći. I Jovan Simonović je u odlučujućem momentu u ruci imao štap, a ne kameru. Kao da je imao osjećaj da će se njemu to dogoditi. Najveći som. Inače, Jocin dosadašnji rekord bio je som od 35 kg na Savi, a ova je teži bar 10 kg. I tako, gledali smo kako se muči. Prvih 5 minuta, sljedećih 10. I stigao je na kraju do 28. minuta borbe. Ajde, ajde. Snagom na snagu. Ajde, molim te. Njegova valaca. I sve je, kao i do tada, bilo rešeno kada je Grdosija izašla konačno na površinu. I tek tada Joca je mogao da odahne.
I najlepše se, dakle, dogodilo na kraju. A naravno i ovaj džin vraćen je kud i svi ostali. Protiću, ajde. Pomogim, dobro. Znači što? Ucite. I danas se pitamo da li se baš sve ovo nama dogodilo. A i šta će biti sljedeće? Na koju ćemo stranu sveta? Jedno sigurno znamo. Nećemo ići logikom, nego onako, iz duše, iz srca.